U jeku pritisaka na Srbiju kada je u pitanju priznanja takozvane države Kosovo i usklađivanje spoljne politike sa Evropskom unijom, a sve u vezi sa sukobom u Ukrajini, Južna Srpska pokrajina još jednom je spomenuta kao presedan. Naime, milijarder Elon Musk zapalio je svet poredeći Donbas sa Kosovom, odnosno predlažući da se kao mirovno rešenje za rat Krim prepusti Rusiji jer je u njenom sastavu, kako kaže, bio od 18. veka, a da se u regionima Donbasa stanovnici izjasne na referendumu uz prisustvo stranih posmatrača. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus o ovoj i drugim temama. Imam zadovoljstvo da razgovaram sa Suzanom Grubišić iz Centra za spoljnu politiku. Gospođo Grubišić, dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, posle zvaničnog saopštenja iz Ruskog ministarstva spoljnih poslova koje Kosovo i Metohiju, odnosno presudu Međunarodnog suda iz 2010. navodi kao dokaz da su referendumi u ukrajinskim oblastima o pripajanju Rusiji u skladu sa međunarodnim pravom, pozivanje na kosovski presedan stiglo je ni manje ni više nego i Sjedinjenih Američkih Država. E sad, do duše, naravno, ne od američkih zvaničnika, ali pretpostavljam da ćete se složiti da Elon Musk ni za američku, a i za ostalu javnost nije baš bilo ko. E sad, kako ste vi razumeli poruku koju je putem Twittera uputio jedan od najbogatijih, ako ne i najbogatiji čovjek sveta? Pa on jeste jedan od najbogatijih ljudi na svetu, ali ne znam zašto bi se on bavio ovim problemom koji treba da reše neki drugi. Ali dobro, kad je već krenuo u tom pravcu, šta u tom predlogu manjka? Manjka obrazloženje da Donbas je već trebalo da bude rešen uz pomoć minskih sporazuma. To se nije desilo. Zašto se nije desilo i ko je Minsk 1 i 2 blokirao da nije moglo da se reši i zašto je do svega ovoga kasnije došlo, to on da li zna ili prelazi preko toga, ne znam. Drugo, već su ti regioni, odnosno cela Ukrajina, svi su imali referendum 1991. godine kad je Ukrajina proglašavala nezavisnost sa pitanjem da li želite tu nezavisnost. Pa baš u Donbasu preko 90% građana je glasalo za nezavisnost Ukrajine. Ove teritorije su, ove četiri oblasti, dve takozvane republike i dve oblasti su anektirane, pripojene Ruskoj federaciji. Ja ne znam kako bi sada išao korak unazad da se one sad opet odvoje i sve to tako kako Elon Musk zamišlja. To što on upoređuje Kosovo, sličnost je upravo u stvaranju presedana. Kosovsko pitanje je rešeno na način, rešeno po znacima navoda, na način da je napravljen presedan u međunarodnom javnom pravu. Nije Kosovo nikakav poseban slučaj, sui generis, mi smo to govorili tada 2008. To se govori i danas i Rusija, odnosno ruske vlasti, Vladimir Putin samo koristi Kosovo kao bukvalno monetu za potkusurivanje. Taj kosovski presedan da bi rešio svoje probleme, odnosno da bi raskomadao Ukrajinu. Pričat ćemo nešto kasnije. Da li, izvinjavam se, da li kruže te ideje možda po Sjedinjenim Američkim Državama? Upravo sam to hteo da vas pitam. Dakle, da li indikativno, na primjer, da njegov tweet ne moraju, ali zapravo nije, apsolutno niko reagovao iz američke administracije. Nisu reagovali ni demokratski, ani republikanski jastrebovi. Dakle, nisu reagovali niko iz Evrope, što se tiče najvećih zemalja, nije reagovao. Dakle, da li možda postoji nešto iza tog tvita u smislu možda, evo, spomenuli ste minske sporazume, nekog povratka na takvu neku vrstu? A zašto je onda do svega ovoga došlo? Do rata, do referenduma, do aneksije, do svega, ako je to moglo da funkcioniše. Ali očigledno da nigde. Očigledno da nije moglo i da se otvorila ovako, vrata pakla su se otvorila za Ukrajinu. Ali ja sam te ideje o praštanju Krima, od Krima, u stvari slušala posle 2014. godine da je to pitanje malo sklonjeno po strani i da bi to moglo da se proguta, po znacima navoda, da Krim ostane Rusiji, ali Rusiji Krim nije bio dovoljan. Pa je uz Krim, evo još četiri oblasti otela od Ukrajine. Svakako, moraće da se razgovara o mnogim opcijama, ali
kada će doći do razgovora i kada će se prekinuti ovaj rat, ja mislim da to ne zna ni Elon Musk, ani mnogi drugi. Kakve su te mnoge opcije? Pa neko možda kompromisno rešenje, ali da li su spremni svi za kompromisno rešenje? Da li Vladimir Putin želi da razgovara samo sa Joe Bidenom ili želi da razgovara možda sa još nekim, sa ukrajinskim predsjednikom, sa nekim evropskim liderom? Da, ali Zelenski odbio a priori da razgovara sa Putinom. Sada, posle ovoga, sada će teško doći do razgovora, ali znate, od te četiri anektirane oblasti regiona, Rusija nema vlast u sve četiri. Teritoriju ne drži u njih četiri, ne. Zato ni u onom tekstu o referendumu, o aneksiji, ne piše u kojim granicama, zato što ne može da definiše granice jer ne drži tu teritoriju, negde ni 50% kao u Zaporožju. Kako vi to sad anektirate, a treba da nastavite da se borite da biste zaposeli sve te teritorije. Mislim, jeste, postoji zaista mnogo nepoznanica, ali ima onih koji postavljaju to na način da je Vladimir Putin priteran, pogotovo sa ovom kontraofazivom ukrajinskom, da je priteran uza zid i da navode, na primjer, ukoliko padne Herson i tako dalje, da će upotrebiti svo raspoloživo oružje. Posebno s obzirom na činjenicu da je desetina hiljada, Rusi to ne priznaju, ali zaista mnogo ruskih vojnika je poginulo u Ukrajini i da Vladimir Putin neće prezati od toga i da možda na zapadu, konkretno u Vašingtonu, shvataju da je to činjenica i da se sada pokušava da se na bilo kakav način dođe do nekakvih mirovnih pregovora. Pa ja isto ne mislim da je on blefirao kad je rekao da su spremni na sve, ali pre njega su to već rekli i Medvedev i neki komandanti, ministri, već ne znam ko sve nije. Vrlo brzo je u vokabular ušlo nuklearno oružje i ta mogućnost upotrebe. Znate, to služi i za odvraćanje i za pretnju i sve, ali koliko još zemalja ima to isto tako, možda i ubojitije. Da li Sjedinjene Američke Države, da li bi oni to dopustili, na primjer, svet bi otišao u apokalipsu. Da li je to cena koju treba platiti da Rusija ne izađe kao gubitnik iz tog rata? I jel se mi samo time bavimo? Kako da neko sačuva čast, šta god, da časno izađe iz rata, ili se bavimo time šta se dešava, kakve promene tektonske je taj rat izazvao u čitavoj Evropi i u većem delu sveta i kako će se taj rat završiti. Ja mislim da je mnogo bitnije insistirati, tražiti način, izlaz, makar za neko primirje, i onda gledati kako dalje, a ne samo reagovati i odgovarati i baviti se pretnjama koje, ponavljam, jesu realne, ali čekajte, realno će zapretiti još neko i tu će krenuti ta spirala u kojoj nema kraj. Pa, na primjer, upravo, evo još kratko samo, pa ćemo preći na drugu temu, upravo ruski Sputnik sugeriše to da je Musk ovim tweetom, ako se ne varam, pozvao Volodimira, mislim da su tako naveli, pozvao Volodimira Zelenskog da izbjegne veliku pretnju celom svetu zbog sukoba sa Rusijom. I evo, apropo toga... Pa da, sad će ispasti Zelenski odgovoran za ovaj rat, je li tako? Pa ko je napao koga? Ili ćemo kao neki naši mediji da tvrdimo da je Ukrajina napala Rusiju? Pa nemojte. A da li smo u ovom trenutku, evo kratko još samo to, da li smo prema vašem mišljenju bliže ili ti blizu mirovnim pregovorima? Zašto vas to pitam? Zato što je Jake Sullivan saopštio, dakle, da nije vreme da Ukrajina sada uđe u NATO savez. S druge strane, nije mali broj onih koji ocenjuju da nije slučajno što je Angela Merkel izjavila, izašla i rekla, dakle, da bi trebalo razmišljati šta će biti sutra. Dan posle, da. Tako je, i da bi se ona uključila u pregovore, ali kada za to bude vreme. Dakle, da li je Angela Merkel ta osoba zbog odnosa sa Vladimirom Putinom koja bi mogla još jednom da donese neku istorijsku stvar za svetsku političku scenu? Ja ne znam da li je ona baš ta osoba, to bismo morali da proverimo u praksi, da vidimo
da li će se to desiti, ali ono što svi znamo je da je Putin odbio da se sa mnogim evropskim liderima i čuje i vidi. Rekla bih da čeka poziv iz Sjedinjenih Američkih Država i da je to jedini poziv na koji bi rado odgovorio. Što se tiče mirovnih pregovora, bilo je nekih pokušaja, bilo je pokušaja Turske, neke tehničke stvari su dogovorene, jedna velika stvar da se odblokiraju luke, da ukrajinske luke, da može žito da se preveze do gladne Afrike, na primjer, i tako dalje. Ali samih, što se tiče samih borbenih dejstava, tu ne vidimo da postoji prekid. Nikako. Da. Naprotiv, zahuktava se. Da. Te I se to zahuktava. Jeste činjenica. S tim što ukrajinska vojska sada beleži uspehe i proboj na Južnom frontu, i to također znači da će se rat nastaviti, jer to je sad pravi rat posle proglašene mobilizacije, slanja novih vojnika na front u Ruskoj Federaciji. Zašto, ako sve ide dobro, zašto se radi dodatna mobilizacija? Dobro. Kada je naša zemlja u pitanju, pritiskaju nas, otežavaju nam položaj i sa svih strana, čini se, i sa istoka i sa zapada. Rusija koristi takozvano Kosovo kao presedan iz Europske unije, prete zamrzavanjem pregovora ako im ne uvedemo, ako Moskvi ne uvedemo sankcije. Sada da krenemo od ovog prvog. Dakle, spomenuli ste to na početku emisije. Kako gledate na to što se Rusija izvanično pozvala na odluku Međunarodnog suda pravde iz 2010. pravdajući time referendum u Ukrajini? Pa zarad sobstvenih interesa, naravno. Ne zarad interesa Srbije, nego da dokaže da su u pravu, pozivajući se na jedan presedan. Znate, međunarodno pravo, javno pravo na koje se i mi pozivamo, ima dva osnovna principa koji su međusobno suprotstavljeni. Jedno je teritorijalni integritet, suverenitet svake države, drugo je pravo naroda na samoopredeljenje. I kod kosovskog presedana i sada kod odvajanja ovih oblasti, kod tog ukrajinskih oblasti, kod ovog referenduma korišćen isti princip, pravo naroda na samoopredeljenje. Velike sile to mogu da po potrebi koriste jedan ili drugi. Pritom, sada su uloge promenjene, sada se politički zapad zalaže za očuvanje teritorijalnog integriteta, suvereniteta Ukrajine, a nama govore da treba da se suočimo sa realnošću. Mi smo se sa realnošću davno suočili, ali to suočavanje ne znači da smo spremni još i da priznamo da je Kosovo nezavisna država. A s tim u vezi, postavlja se pitanje kakva bi reakcija iz Moskve mogla da usledi ukoliko bismo im uveli sankcije. Dakle, mnogi se slažu da ne bi bilo isključeno ni priznanje takozvano Kosova, s obzirom na to da u ovom trenutku bi to Moskvi odgovaralo? Pa ja mislim da ne bi bilo isključeno ni to da, recimo, Rusija možda neće više biti ni članica Ujedinjenih nacija, ni Saveta bezbednosti, jer se i o tome priča. I tu se nalaze varijante kako da se to izvede, da se Rusija dodatno izoluje. Znači, to je jedna opcija. Što se tiče reakcije Moskve, ja ne vidim da je Moskva reagovala u slučaju velikih isto prijatelja, recimo Bugarske, Mađarske, koje su uvele sankcije, koje su usto i članice Evropske unije i NATO-a. Ne vidim razlog zašto bi baš na Srbiju toliko ljuta bila. Ja mislim da bi ta ljutnja došla odavde, od domaćih Putinofila, više mnogo nego od zvanične Rusije, koja, ako jeste prijatelj, treba da razume tešku poziciju u kojoj se Srbija nalazi i treba da razume zašto bi Srbija trebalo da se prilagodi zajedničkoj evropskoj spoljnoj i bezbednostnoj politici, jer do sada su govorili upravo suprotno, da nemaju ne ništa protiv, nego i da podržavaju evropski put Srbije. Kako mislite da se evropski put Srbije nastavi kada od 24. februara taj uslov, taj politički uslov, usaglašavanje sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije postaje uslov broj 1, bez koga dalje neće moći. Uz ona dva koja znamo, a to je normalizacija odnosa sa Prištinom i vladavina prava. Ali to su uslovi koji su ugrađeni u naš pregovarački okvir, a ovo je politički uslov koji je na snazi i koji je validan od 24. februara ove godine. Dakle, ne možemo više da govorimo
o postepenom usaglašavanju sa tom politikom do članstva, kako stoji i u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju i u pregovaračkom okviru na osnovu kog smo mi otvorili pregovore. Ne, sada se traži kompletno usaglašavanje sa onim svim odlukama koje je donela Evropska unija, to su ovi paketi sankcija koji su uvedeni, restriktivnih mera koji su uvedeni prema Rusiji. A po koju cenu? Evo da vas pitam, dakle, imamo najavu suspendovanja evropskih integracija, odnosno pregovora sa Evropskom unijom. Da li smatrate da će do toga zaista i doći? Pa ne mora da dođe do prekida, dovoljno je da ne napredujete. Vi ste već onda u zaostatku. Te da ne napredujete, da stojite u mestu. Par jastrebova iz Evropskog parlamenta imalo drugačiju ideju, ali ipak prevladao razum, pa je usvojen i kompromisni amandman, pa neće biti tako oštra formulacija, ali se apsolutno gradi narativ u samoj Uniji da Srbija nije pouzdan partner, da Srbija u stvari ne želi u Evropsku uniju. Znate, to je opasno i to je mnogo opasnije od jedne rezolucije Evropskog parlamenta koja nije obavezujuća. To je zaista... A da li pod tim Srbija... To može da ima posledice i za donošenje i može da bude u stvari podsticaj čak i onima koji ne gledaju na Srbiju očima tih jastrebova iz Evropskog parlamenta, koji se trude koliko toliko da razumeju specifičnu poziciju u kojoj se Srbija našla i iz koje se trudi da izađe, tako što je i glasala za sve rezolucije u Ujedinjenim nacijama, osudila rusku agresiju na Ukrajinu, uplatila puno humanitarne pomoći Ukrajini, sve osim uvođenja sankcija Rusiji. Dakle, to izgleda nije dovoljno. Ne izgleda, nego nije dovoljno. To nam pokazuju svaki dan. A da li pod time Srbija ne želi u Evropsku uniju? Neko podrazumeva i to i priznanje takozvanog Kosova. Dakle, odnosno pogled Beograda na tu temu. Ali to je očekivano, to nije trenutni pogled. Nikome ni pre ni posle ove vlasti neće pasti na pamet da prizna Kosovo. Oni neka nađu u Srbiji ko će to da uradi. Neće, niko. Uvek je zalaganje bilo za rešavanje pitanja, rešavanje konkretnih životnih stvari, svega onoga što onemogućuje normalizaciju odnosa, slobodan protok ljudi, roba, kapitala. Da li je uvek i u svemu Srbija bila u pravu? Nije, nažalost. Ali da li su sada u pravu prištinske vlasti koje odbijaju svaku pomisao na kompromis? Pa naravno da nisu. Dakle, priznanja neće biti, hajte da vidimo šta je moguće i šta može da se uradi. Ja mislim da postoji prostor koji, nažalost, do sada nije popunjen. Da se taj život normalizuje. To je ono prvo što treba da imamo na umu. I drugo, to je, naravno, ili je to prvo, za mene je prvo, a to je položaj Srba na Kosovu i Metohiji. Spomenuli ste malo pre Putinofile u Srbiji. Sad ovo pitanje se možda ne odnosi baš na njih, ali da li vam se čini možda, kako neki smatraju, da bi usklađivanje spoljne politike sa Evropskom unijom, odnosno uvođenje sankcija Rusiji, u Srbiji među građanima bila lakše prihvaćena da nema tog licemernog pogleda na teritorijalni integritet Srbije i Ukrajine, odnosno tih pritisaka da po svaku cenu priznamo takozvano Kosovo? Pa, verovatno, ali ja mislim da ovde ta osjećanja, ja neću ja kažem prema Rusiji, jer osjećanje prema Rusiji imam ja, prema ruskoj književnosti, umetnosti, muzici i svemu. A to je vrlo, vrlo, vrlo specifično osjećanje prema ruskom predsedniku i prema politici koju on zastupa i verovatno uživa u velikom delu ovde ugled nekog pravog, čvrstog lidera koji je evo spreman i da ratuje i da otima tuđu teritoriju, na sve je spreman. Nekome to imponuje, nažalost, meni ne, nikad. I nikad ni u jednom sukobu neću agresora podržati, to zaista se kosi sa svim onim u šta verujem. Ali dobro, ostavimo to po strani. Ja sigurno ne predstavljam većinu u Srbiji sa svojim stavovima, nije ni prvi ni poslednji put, Bože moj. Ali ja
mislim i znam da kad građani i kad svi racionalno razmišljaju, vrlo dobro znaju gde je interes Srbije i kako do njega doći. Ne može da bude slučajno što je Srbija prvo i okružena zemljama članicama Evropske unije i članicama NATO, što smo mi ostali jedno ostrvo ovde na srcu Zapadnog Balkana koje je krenulo prema Evropskoj uniji pa se sad kao nešto predomišlja, bespotrebno. Nismo u NATO, proglasili smo vojnu neutralnost, znači to je naše okruženje u kome se nalazimo. Ne može da bude slučajno ni da je Evropska unija i najveći donator i da su zemlje Evropske unije i najveći investitori ovde, da najviše ljudi radi u evropskim firmama i da bi svaki poremećaj na tom planu imao katastrofalne posledice za ovu zemlju. Da 73% naš svega što proizvedemo, mi izvozimo u tu Evropsku uniju. U zemlje članice. 73%, 4% samo ili 6% u Rusiju i u ostalo. To su sve činjenice, pa građani treba znaju odakle plate, penzije, odakle povećanja stižu, sve. Pa ne stižu im iz Moskve, kako da vam kažem? Nikako. Kad kažete da se Srbija sad u ovom trenutku premišlja, na šta konkretno mislite? Pa mislim na raspoloženja javnog mnjenja. Na to mislim, na ova istraživanja koja svaki put smanjuju procenat građana koji su za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Znate, do članstva je još dug put, ali ne možete sada u ovoj geopolitičkoj vododelnici da izaberete stranu koja će na kraju biti i izolovana. Kako god se završilo, mislim da tu nema nikakve dileme i da očekujete da vi nećete platiti nikakvu cenu. Pa sve je pitanje cene. Da nešto uradite i da nešto ne uradite. Koliko su građani Srbije spremni, koju cenu su spremni da plate da Srbija ostane tu sad gde je i da nastavi ovako kako jeste. Da ne uvodi sankcije Rusiji, da se ne opredeljuje, da... Evo, to je pozicija koja je bila moguća prethodnih godina. Sada je to sve teže. Ja ne kažem da nije moguće. Jeste, ali ćete plaćati visoku cenu. Kada smo, evo, malo pre sam spomenuo licemerje, pa interesantne su mi izjave nove nemačke ambasadorke Anke Konrad, odnosno izjava koja je rekla da se situacija na Kosovu i Metohiji 99. i Ukrajini nikako ne mogu porediti. Ona je spomenula, čini mi se, da ta situacija na Kosovu i Metohiji je tada predstavljala ozbiljnu bezbednostnu pretnju čitavom regionu, spomenula je humanitarnu katastrofu i tako dalje, što za Ukrajinu nije rekla, opravdala je to NATO reakciju i opravdala, odnosno NATO agresiju i opravdala time. S druge strane, i američki ambasador u Beogradu se oglasio i nije spominjao humanitarnu katastrofu, nije spominjao pretnju po region iz te 99. godine. Pa me interesuje, evo, gledajući te izjave, dakle, da li vam se čini da je američki stav mnogo pragmatičniji, odnosno da su Amerikanci mnogo pragmatičniji u smislu pogleda na to kako Srbija u ovom trenutku, na šta je prinuđena, na koji način da reaguje? Pa oni su uvek Amerikanci. U odnosu na Nemačku konkretno vas pitam. Uvek su oni bili pragmatični, ali ni jedan sporazum u regionu se nije završio bez njih. Dakle, to Evropska unija nema ono što bi se reklo istoriju završavanja ovde otvorenih pitanja i svega. To imaju Sjedinjene Američke Države, mislim na čitav region. Ali bilo bi lekovito da se prestane sa pravdanjem bombardovanja, znate. Ja ne očekujem od njih da kažu pogrešili smo, neće nikad niko reći. Ali nemojte makar da pravdate to što ste uradili. To bi bilo dovoljno lekovito. Mi ne dozvoljavamo isto da se to ni zaboravi, mi to stalno otvaramo tu ranu, ne damo joj da zaraste, ali i oni doprinose tome. Te i oni doprinose tome. Dakle, mi ne možemo da imamo nikako bolju prošlost, to je bilo šta je bilo, ali možemo da imamo bolju budućnost. To je delimično i američki pristup, jeste pragmatičan, jeste realističan. Hajte da vidimo... Čini se kao da imaju veće razumevanje kada su u pitanju pritisci na Srbiju. Nikad Sjedinjene Američke Države nisu insistirale na onome na čemu su pojedini evropski krugovi, a to je
pomirenje, suočavanje s prošlošću i tako dalje. To kad je tako nametnuto, pa evo, koliko god da smo se suočavali, nikad nije dovoljno. I nikad neće biti dovoljno. I dalje, to kad čujem, naježim se. Ali zaista, to ne može da bude oktroisano. To ili će se uraditi zato što to tako osjećate, ili se neće. Neće uraditi. Da. Ali to da nešto mora da se uradi na taj način nije moguće, očigledno. Dakle, moramo da izađemo iz te prvo paradigme 90-ih konačno, jer će početi i nas da sve u današnjem danu da gledaju i da upoređuju situaciju sa 90-im, ali ništa više nije isto. Pa svet se toliko promenio, nemoguće da se sve promenilo, a da je samo Srbija ostala ista. To je prosto nemoguće. Dakle, da to šta je bilo 90-ih je bilo, nažalost, desilo se na ovaj, na onaj način. Sve smo to 1000 puta pretresli i šta, ko misli, ko je odgovoran, ko nije odgovoran i tako dalje. Tumačite izjavu Jennifer Brush da su ambasadori Sjedinjenih Američkih Država bili razočarani Aleksandrom Vučićem, jer baš, kako navodi, navodno nije želeo da napravi otklon od 90-ih. Pa kako sad to, ta naknadna pamet baš u ovom trenutku? Pa imala je tolike godine, evo, da nam saopšti kakvo je njeno iskustvo bilo u susretima. Šta to znači? Da je prvo bila očarana, pa posle razočarana. Pa nema potrebe da se na taj način, govori o tome. Zaista. Nema potrebe. I nema potrebe da svaki put kad se digne glava da vas neko dole vuče za noge. To je isto suvišno. Te suvišno. Ali svakako, ajte da se ne bavim njima. Ovde moraju neke odluke da se donesu. Kada, tačno, šta, koliko, na koji način, vidjet ćemo. Evo, 7 meseci izdržavamo da se ne pridružimo sankcijama i isto plaćamo neku cenu. Možda građani ne znaju i nisu svesni koja je to cena, ali su svesni da imamo i povećanu inflaciju koja je uvezena s polja i problema u zaduživanju na tržištu kapitala, toga su svesni, to vide. Tako da, šta još može sve, ja ne želim da prizivam to šta još može, a može mnogo toga. Dobro, stigli smo do kraja razgovora. Gospođo Grubišić, hvala vam što ste bili gošćenici. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Prijatno.